Večeras, poštovani gledalci, u emisiji Konkretno T1 televizije želim da vam predstavim ženu koja ima nepresušnu energiju i koji se svaki put kada nam pošalje mail sa najavom nekog događaja u svom dečijem centru iznova divi. Selena Ristić-Vitomirović ili kako je za čarci najčešće zovu Seka glumica. Dobroveče. Dobroveče. Prvo pitanje je kako si? Odlično i mnogo mi je drago što si me pozvala. I meni je drago jer zaista zaslužuješ, ali idemo redom. Ti si osnivač nevladine organizacije Dečiji centar. Da. I mi ćemo večeras još pokušati da odgovorimo na pitanjima i da kažemo šta si ti sve još. Ali za početak, kada je i sa kojom idejom nastao Dečiji centar u Zaječaru i da li su te ljudi tada u početku nekako čudno gledali kada si počela da im iznosiš svoje ideje? Ovako, pre svega ja sa decom i mladima radim, kao što znaš, duži niz godina. U pozorištu sam 26 godina, a 20 godina radim s decom i mladima. Obzirom da konkretno Miroslav, novinar Magnum Radija, ima 34 godine. A počeo je sa mnom da radi pre 20. Nećemo da pričamo, da računamo onda koliko ti imaš godina. Znači, to su ljudi koji su sad, kažem, odrasli i čija deca sad već dolaze kod mene da glume. I to je jedan stvar, onako, za mene, kažem, impozantnija mi je ta cifra u godinama od onog što radim u pozorištu. Čitav život sam negde htela da posvetim poboljšanju uslova za rast i razvoj dece u Zaječaru. I to je jedini razlog bio što sam ja ostala, bez obzira na neke prilike, nevezano za pozorište, ali to su neke šanse koje sam ja mogla da iskoristim, ali samo za svoju ličnu dobit i dobrobit. E, ja nisam to mogla i izabrala sam da neki teži put. Izabrala sam da se bavim sa krenjačama ovde i, nažalost, poslednjih godina negde sve više me pritiska to i kažem sebi zašto i da li je bilo u stvari sve to vredno mog života, odricanja. Pre svega sad, kad imam dete koje napuniće 7 godina, ono je to koje najviše trpi i moj muž normalno. Taj moj muž je bukvalno u dečijem centru 24 sata i da nema njega, dečiji centar bi mogao da se uruši. Znači, sve što se održava i sve što je bitno za funkcionisanje svakodnevno je vezano za njega. Ali i Bane voli decu, strašno. On voli decu i pre svega voli da voli mene, jer ni jedan čovek ne bi izdržao to što on izdržava i toliko da volontira i podržava svaki moj korak i potez, makar on bio i pogrešan. Znači, to je nešto što mora da se poštuje. Dečiji centar je nastao bukvalno iz tog mog nekog poriva da stvorim što bolje neke uslove za decu i ono što sam radila prethodnih godina, znači ako sam, svake godine sam, ne znam, ako kažemo da li je to dan grada ili što god da je bilo vezano za grad i mnoge manifestacije, predstave koje sam radila sa decom, sve to je opet negde okupljalo neke ljude koji su sada isto u dečijem centru. Znači ako je Marija Marković, edukatorka, profesorka baleta, radila sa mnom neke stvari ranije, meni je bilo logično da pronađem mesto u kojem ćemo svi moći da radimo, a ne da, ne znam, ja spremam decu možda u omladinskom centru ili u pozorištu ili u školi nekoj, balet opet nađe neki drugi prostor, slikari na treći, i svi tako se negde pa se skupljamo za manifestacije. Ovako je sad prosto to jedno mesto gde svako sebi određuje termine, vreme kad može da radi sa tom decom i da sve to opet rezultira na najbolji neki način i da sve to prezentujemo ne samo u gradu, već i šire. Pa i šire. A koje su radionice bile na početku? Je bilo zainteresovanih? Da, ja sam već decu sa svojih radionica tu dovela u Dečiji centar, a balet se oformio isto bio u igronici koju smo vodili pre toga u Krvskoj ulici. Tu je krenuo balet, slikarstvo je krenulo u Dečijem centru. Dušanka Matić to vodi i ona je tu bila moja glumica u osnovnoj školi. Znači, to su, ona je završila akademiju i bila je prva i na listi, na prijemnom, a i kasnije kad je završavala akademiju bila je jedan od najboljih studenata. I negde sam smatrala, 3 godine provela u Indoneziji. Bilo mi jako interesantno da takva osoba bude u Dečijem centru zbog te kreativnosti i jednog drugčijeg pristupa životu, zdravim stilovima života. No, to je prvenstveno ona negde usmerena. I način na koji radi sa decom nije slikarstvo, nije to samo. I nije baš tradicionalan potpuno. Ne, ne, umetnost reciklaže i, kažem, mnoge neke druge stvari koje su deci zanimljive.
A balet je klasičan i džez, ali više džez balet. Razlikuje se i možda je, da kažemo, čak i teži u tom uzrastu. Deca moraju da naviknu ovde da je to jedan drugi pristup. Nije isto deci kad rade sa mnom ili kad rade sa profesorkom baleta. Mnogo je jedan stroži, da kažemo, pristup i to je pitanje sad koliko dete izdrži, a koliko se roditelj slaže sa takvim pristupom. Je li ima odustajanja? Pa ima. Ima, kao i u svemu. Znači, ako neko dođe i misli da je to samo eto tako da dete provede negde slobodno vreme, onda odustane. Ali ako želi da dete napreduje i da sebe negde, kažem, izgrađuje, možda kasnije profiliše za takav posao, ko znam. Znači, ima dosta roditelja podržava i tu su svih godina. Koje su još radionice bile? Tada smo počeli sa tim, posle toga je Steva oformio bio bend, dogovorili smo se da oformimo Rock Ćiru i Rock Spiru. Pa su se deca razišla, otišla u srednju školu, ali smo mi nastavili da sarađujemo. Ja sa Stevom imam odličnu saradnju i sa svim... To je inače profesor srpskog... Nastavnik srpskog dobome u Desanki Maksimović. A onda smo krenule druge. Jovica Milkić Karate za bavištance vodi, to je klub Lavlje srce, i Karate za bavištance za deca od 5 do 8 godina. Hor Čarolija je bio tu jedno vreme, prestao je sa radom, ali ja sam... već pri otvaranju dečijeg centra razgovarala sa Suzanom Jovanović, koja je sa mnom pevala kod pokojne Nade Malenović godinama i mi se znamo stvarno dugo. Ja znam kakav je ona pedagog i htjela sam da radi sa decom i stvarno se nisam pokajala, odlično radi sa decom. One su počeli sad u septembru. Znači imate i hor? Da, imamo školu bubnjeva. Da, sve Miloš negde. Trajković. Da, Miloš Trajković vodi. I sve su, sad je evo, od skora počela radionica Montessori. Svi ti edukatori su, kažem, ljudi koji su prosto rešili da život posvete deci. I to mi je najvažnije. Znači, oni su, nije to eto tako idemo da ispunimo svoje vreme i da nešto radimo, već se posvećuju deci na pravi način. To je po meni jedan od najbitnijih uslova, u stvari, za rezultate koje želimo da postignemo. E sad... Vremenom, osim što si znači našla način kako da animiraš decu i da ispolje neki svoj talenat, ti si postala i ozbiljan borac i pravi borac za dečija pa prava. Pa ja sam, evo i to sam računala, taj društveno angažovani teatar koji ja radim počeo je ozbiljnije u stvari 2000. nakon promjena. Znači, već 2001. sam ja u bioskopu u tadašnjem oformila bila alternativnu scenu. I tu smo radili predstavu, 5. oktobra je bila premijera, predstava se zvala Buđenje. Niko se nije probudio tog 5. oktobra, osim ljudi koji su tu bili, sećam se da su napuštali predstavu vrlo zgroženi nekim kritičkim stavovima, ali to jeste bila istina, jer ja sam bila od tih koji su izlazili na ulice i htela promene u tim godinama. Tad sam imala 29 i sasvim je logično bilo da ne želim da mi život prođe u ratovima i sankcijama. Onda se ispostavilo da od toga nema ništa i nastavila sam, kažem, tim putem. Subverzivne predstave i sve ono što ukazuje na anomalije u društvu su moj fokus. I ne mogu da se otmem tome. I ja kad radim sa decom koje su u osnovnoj školi, ja se i tada trudim da im objašnjavam šta su te prave vrednosti koje su nekad postojale i koje smo mi u sebi sagradili i odrasli na njima i uspeli da zadržimo, ali naše generacije prosto ne mogu da, ne znam, način na koji oni mogu da objasne ovoj deci koje sada odrastaju šta je to i koliko bi im takav stav pomogao u životu, u stvari ne može da im pomogne, nažalost, u ovakvom sistemu takav stav ne može da im pomogne, može samo da im odmogne. Sve što je ljudsko se negde gubi i zato je po meni, eto, dečiji centar iza mene oaza. Mesto gde stvarno imamo neke zdrave principe i zdrave odnose i govorimo, ja uspem da ubedim dete da ne okreće na razne kanale gde se sluša ova Grandi i ostala produkcija, onda je to meni već plus. Znači, kad im objašnjavam šta znači pročitati knjigu, a ne sediti uz igrice za kompjuterom... A mobilne sklone sa strane kad dođu? Obavezno, da. Mobilni su sklonjeni, ali im ne trebaju. Kažem, mi uglavnom pričamo. Njihovi stavovi su ono što mene interesuje i na kraju, kažem, tek dolazi ono što učimo tu, ali
prvenstveno to, izgrađivanje stavova i neka podrška njima u ovom okruženju kom odrastu. Sa predstavom Drugnije mete vi ste hteli da podržite donošenje Aleksinog zakona, proputovali ste Srbiju i na najglasniji mogući način ste apelovali da prestane to vršnjačko nasilje. Na kakav ste odziv nailazili? Da li je bilo i onih kojima recimo to smetalo, a konkretno mislim na prosvetare koji su baš prozvani u toj predstavi? A u principu da. A pritom ja sam tu predstavu radila prvo bila u omladinskom centru. Tada se zvala Stvaran svet oko mene. I igrali smo je u Domu kulture, tada pozorište bilo zatvoreno zbog protipožarne. I tada je predstava, tačnije prihod od predstave bio namenjen kupovini histeroskopa. Mi smo s tom predstavom počeli da skupljamo pare za to. Umeđu vremenu smo radili predstavu Rome i Jula, pa su i dalje skupljeni, tako da oko 150.000 sa tim predstavama skupljeno bilo za histeroskop. A kada sam rešila da se priključimo kampanji za usvajanje Aleksinog zakona, onda mi je bilo najlogičnije da tu predstavu adaptiram i da sa njom, kažem, sa tekstovima isključivo vezanim, znači za Aleksin zakon, krenemo i kroz Srbiju. Tako da sam kontaktirala roditelje Aleksine. Šta su oni kazali? Oni pružaju podršku? Oni potpunu podršku pružaju ljudi, ali njihova borba je mnogo strašnija. Mi ne možemo da zamislimo na kakve oni prepreke nalazi, na kakve pretnje i ucene. I sve to se negde dešavalo. Kad smo otišli u Niš, mi smo imali tada protest jedan na ulici. Ja sam mesec dana zakazivala Niš, zvala sve škole, osnovne, srednje i na kraju kad sam se dogovorila... Ja sam se dogovorila i dve predstave zakažem u dečijem centru u Čajiru. I sad kažem, dva termina zato što je bilo zainteresovanih. Da bi se u ponedeljak je bilo suđenje gde se otkriva da načelnica školske uprave je potpisivala nekakve falsifikovane izjave, lažne izjave vezane za taj slučaj, Aleksin, mi u sredu imamo predstavu. Meni u sredu niko ne dolazi. I nema. I ja zovem pedagogicu, zovem psihologe, sve zovem, direktor škola, niko se ne javlja. Jedna mi se samo žena javila koja je rekla da su oni otišli na potpuno drugu stranu. Navodno nisu znali gde da dođu, drugi se nisu javili. Niko nije došao i mi smo onda seli u minibus i je zarekla deco. Vadimo, to je to, mislim. Niko nije korišćen u političke svrhe, ali taj jedan aktivizam kod mladih ljudi je ono što ja želim da probudim. Znači, deca sa 15 godina već jesu svesna svega i mogu da se opredele na koju stranu. Mislim, već imaju mogućnost izbora. Izašli smo na glavnu ulicu, tačnije kod Kalče, i krenuli da govorili smo samo tekst iz predstave, ništa drugo. I držali smo plakate Drugnije meta i moj lav je držao ko će Aleksin zakon. Onda smo govorili, nikad ja u životu nisam videla da neko toliko beži. Ljudi su bežali kao da ih snimaju kamere sa svih strana, sklanjali, da bi nam tek nakon toga roditelji Aleksini rekli da je otac tog glavnog nasilnika, čovek koji je kriminalac i koji drži pola Kalče ili šta već tamo, i ljudi su upućeni u sve, ljudi su uplašeni. Ja kažem, ja nikog ne mogu da krivim za to, ali mislim da godine koje su iza nas, kažem, su stvorile od ljudi ovo što jesu sad. A kako se ti nikad nisi plašila? Ja ne znam. Ja ne mogu da se plašim ako znam da radim nešto ispravno. Nikog... Ali si se zamerila prosvetarima? Ja se jesam zamerila, ali nisam se ja zamerila prosvetarima koji rade dobro svoj posao. Već onima koji znaju da ne reaguju, znaju da guraju u fioku mnoge slučajeve nasilja nad decom u toj školi. Znači, oni koji već imaju neke određene dilove i dogovore sa tužilaštvom, sa policijom i ovom, oni su već u problemu. I bez obzira što sad ministar prosvete govori kako će deca biti poslata u domove, kako će ići roditelji na plaćanja, mislim, sve to može da se reši ako se taj Aleksin zakon donese. Ali očito da neko ne želi da ga donese. Postoji dobra volja. Da. A zakon o zaštiti dece od nasilja je usvojen još pre 10 godina. To što se ne primenjuje opet nije stvar škole. Ali postoje škole bez nasilja i čini mi se da je to samo pro forme. To škola bez nasilja u stvari samo podstiče još više nasilja u školi. Zato što ona škola koja je u programu škola bez nasilja dobija sredstva od Evropske unije. I naravno da neće da
javno govori o tome da se slučajevi dešavaju, već eto, mi smo kroz radionice, mi smo kroz ovo ono uspeli. I stalo ima neke nasilja. Statistike dosadne koje čitaju. To uopšte nije tačno. Znači, nasilje se dešava još više u takvim školama. Ali postoji nasilje? Šta vam kažu deca ili kad već odete sa tome? Deca stalno govore da ima nasilja i suočeni su sa time. A na stranu ona deca koja podstiču, kad vide scenu nasilja na sceni, oni podstiču pa kaže, ne, šta bre, pucaju u glavu, ajde. Znači, i to se događa. Oni urlaju, da, na, kažem, ono što oni pevaju uz pesme Karleuš i ovo, to nema veze, to je mala stvar. Ali ovo, odrasli ljudi koji plaču i kažu i viču da se prekine scena nasilja i deca koja navijaju da se to produbi. Jer, ja kažem, to nasilje na tom devojčicom je trajalo 8 sati, 2008. Znači, tada je bila ista situacija kao sad kod dece. Deca su veći, to je, znači, ta psiha više ne može negde, kažem, da bude kod dece normalna u tom uzrastu kako je bilo možda pred nekih 20 godina i više. Ali da devojčice koje su 8. razred ostavljaju 8 sati devojčicu koja je 6. pa to je potpuno van svake pameti. Znači, i da takve devojčice bez problema posle nastave upišu srednju školu, jer je jedno i tata inspektor, drugo je tata znači, ne znači šta. Znači, šta je zaključak? Prosto da je to nekažnjivo? To je nekažnjivo. Zašto? Zato što svako dete koje nema 14 godina izađe i kaže ne možete mi ništa po zakonu, dete do 14 godina može da učini bilo kakav zločin, neće biti kažnjeno. Šta je s ovim detetom koje je imalo 12 godina i zapalilo beskućnika? A on, bitno su oni napisali zapalio beskućnika, ne nego zapalio čoveka. Ali to dete nije kažnjeno. I onda su, naravno, svi mediji preneli da zakonski dete neće biti... Neće da odgovara, neće biti sankcionisano. Pa nemojte to da prenosite. Vi time onda možete drugu decu da dovedete prosto do toga, iskušenje, da date hrabrost, da ide ulicom i da puca u bilo koga. Jer ne može da mu se desi bilo šta. Ali da li ćete i dalje da igrate tu predstavu i dalje da se zalažete? Naravno. Pa sad... Mi smo sad, meni žao, evo sad trenutno nisam baš sigurna koliko je vreme, ajde pada sneg, pa da računam, možda će na proleće biti bolja situacija, ali nakon Gračanice mi smo, nakon tog igranja u Gračanici, dobili smo pozive da odemo u još 3 mesta na Kosovu i igrali bismo i u Lapljem selu i u Mitrovici, ali ja sad ne mogu da krenem sa decom, mislim, loše je vreme i sačekat ću malo ja, bolje. Pa da krenem. Da. A Seko, kako su vas primili na Kosovu tada? Odlično, odlično, da. I oni imaju te probleme. Ja kažem, koliko god da mi stvarno ne znamo kako oni žive tamo, definitivno. Može to sve da izgleda normalno i lepo, ali nije lepo ako moj kolega, direktor teatra Geto, koji nas je inače i pozvao, oni su bili gosti kod nas na festivalu Arizona, sedjeli smo tu u kafiću i pili sok posle predstave. Deca su sedela, družili se malo, već oko 8 sati on je njih počeo da vozi kolima kući. Znači, to znači nije vreme, bezbedno. To nije vreme, naša deca u to vreme još nisu ni zašla u grad. Da, ali su divni, prosto su divni ljudi. I to, kažem, greota je što nema više nekih razmena, nekih gostovanja. Umetnost je ono što može da nas spoji. Ja znam dosta mojih kolega koji idu dole na Kosovo, igraju i u Gračanici, pa Marija Masal, Marija Arsić koja je radila ovde kod nas, evo 10 godina žena radila ovde, ona je radila predstavu sa Enverom Petrovcijem, nakon toga je snimala film Sporazum. Znači, odlaze ljudi, Zdravko Maletić isto, i on igra, to je Miksa, Jasminka, Hođić, svi ovi iz Niša glumci koji su bili ovde kod nas, oni svi odlaze dole na Kosovo, igraju redovno. Nemaju probleme, znači nikakve. Ja nisam imala probleme, mi smo dočekani izuzetno. Ti se jako zalažeš i za poštovanje posebnosti i različitosti. Da. Leto si zaista obavila jedan Sizifov posao, organizovala taj međunarodni inkluzivni festival kulturnog stvaralaštva dece i mladih, Art zona za sve, tako? Koliko je bilo učesnika i zapravo, pa kako si ti to sve izgurala, ko ti je pomagao? Oko 370 učesnika i 150 onih koji su prisustvovali radionicama tih 5 dana, a oko 370 onih koji su bili na sceni. Pa nije mi bilo lako,
ali je to ideja koja je kod mene godinama sazrevala. Znači, ja nemamo vremena toliko pričam, ali kad je prvi festival Dečiji u pozorištu napravljen, tada je još uvek bio tu Saša, ne mogu se setim prezimena, Bože, čovjek iz Boljevca, on je bio tada operativni direktor i ja sam napravila projekat za taj Dečiji festival i dala sam, i onda je taj festival nestao, kaže, pojela ga rupa, dobro, onda ja napravim drugi projekat i opet ga pojede rupa i odjednom ja više nemam veze s tim festivalom. I onda sam rekla, dobro, neću da imam veze s tim festivalom, jer taj festival nije bio to što sam ja htjela da bude. Ne tezge koje dolaze četiri predstave za četiri dana i zdravo, ne. To je isto tako treba da bude festival koji će da uključi ceo grad, da uključi škole, da uključi nastavnike, učitelje, sve one koji će se angažuju, a pritom to ništa ne košta ako se njima da prostor i mogućnost da pokažu kreativnost svoju radu sa decom svojim u školama. I onda si ti napravila svoj. I onda sam ja rekla, evo sad imamo prostor, imamo mjesto, napravit ću drugo. Uvek mi je bio cilj da deca sa smetnjama u razvoju i deca s invaliditetom budu na takvim festivalima. Ja sam, kad je bio Miljan Gogić, on mi je dao da budem selektor festivala. Dobro. I ja sam, sva pozorišta koja sam zvala, ja sam htjela da tematika bude takva, da ukaže na različite vidove diskriminacije, da bi mi on tada rekao da moje kolege i on, oni nisu za to. Šta znači to? Ja sam posle toga rekla, neću više da ih dovedem u pozorište zato što su oni smetali. Ne mogu ta deca nikom da smetaju, drugo mi imamo zajedničko dvorište. Mi sa tom decom mi družimo i sve. Ne može da vam smeta neko ko ima izuzetno čistu dušu. I oni drugačije reaguju, iskrenije i opuštenije da. Se. I onda sam rekla, pa zašto? Zašto bi ja to radila sebi, zašto bi radila drugima? Pritom, kažem, tada kad sam htjela predstave na festival Doven, to su bile predstave iz Boška Buhje, koja je Loreto. To je bila predstava Moglije. Kažem, šta je u predstavi dramsko-lutkarskoj, predstava iz Niša, šta je tu problematično? Mogli je dete koje je odraslo među životinjama, otišao među ljude, vratio se među životinje. Pa poruka je jasna, mislim, to je, takve su priče koje Loreti je bila predstava o devojčici s Downovim sindromom, to je predstava pozorište Boško Buha. Nisu to bile, ne znam kako, ali očito kažem, negde te predrasude su i prikrivene kod obrazovanih ljudi, a kod onih ljudi koji, kažem, su manje obrazovani i manje imaju informacija, su samo izraženije. Da, eto, to da, je. Da. A ja se zalažem za to da ta deca svoje kapacitete što bolje iskažu. I ovo im je bila zaista sjajna prilika. Da. Kako su oni reagovali? Ljudi su reagovali fantastično, pre svega emotivno. I svaki dan je bio poseban po tome što su stvarno ljudi dolazili prvo skeptični možda, šta oni to mogu da očekuju. Onda su plakali kad su vidjeli šta sve ova deca i mladi ljudi rade na sceni, a na kraju su odlazili ispunjeni, punog srca i čekali da se vrate sutra. A ono što je meni, kažem, najveći utisak ostavljalo to što su ljudi koji su bili neupućeni, ne sa predrasudama, već neupućeni, koji su govorili da više nikad neću u životu da se žale. Ni na kakve svoje privatne probleme, kad vide da neko koji ima mnogo veće probleme uspeva sa osmehom da se bori sa tim i sa svojim životom. E sad već počinju pripreme za drugi festival. Počela sam to uveliko, to sam počela i biće, isto će trajati 5 dana, samo što će biti mnogo obimnije što se tiče gostiju. Jer ovog puta su samo bili gosti iz Bugarske, iz Bregova i Vidina i sa Kosova, a mada je Kosovo, ali kažem, to je bilo negde dalje. Ovo drugo su bili Niš, Beograd, Kruševac, Kladovo i tako dalje. 11 gradova je bilo, a sada će biti 15. I te sve ljude, tu decu treba dočekati, popričati sa njima, ugostiti ih, ispratiti. Znači, sve su to uradili volonteri. Bukvalno, znači, to su bili mladi ljudi, neki su bili glumci kod mene, neki su bili iz drugih nekih organizacija, ne znam, Milanče Žikić, to je mladi ljudi, Srbi u pokretu. I mi smo se upoznali slučajno, tu su dolazili u toku leta da se sastaju, da se druže i tako smo zdogodili, kaže, me mi imamo festival, kaže, seko sve što ti treba. Tako da sam imala preko 30 volontera i svako bio zadužen za svoj deo, jer mi nismo samo goste dočekivali, već i publiku. I publika je svakog dana tu jela, pila, sve smo obezbedili.
imali smo poseban štand sa hranom i pićem i vodom za sokovima, to jest i vodom za publiku. A posebno je bilo za goste. Kad dođu, da jedu, kad pođu. I sve mi je to bilo mnogo važno jer oni su dolazili stvarno iz onako čiste namere. Ja njima obezbedim putne troškove. I onda mi je nekako logično, znači to nije, ne znam, ne umim to da opišem, kada dođe čovjek, ja sam prosto žela da se osjeti kao da je došao da, kući. Kao kod svoje kuće. Da. A kad se to sve završilo, kad se, što se kaže kod vas tako u pozorištu, spustila zavesa, sa kim si ti podela te tvoje prve reakcije, kome se u stvari ti izjadaš, ali imaš ti neko rame za plakanje? Pa Baneta mog, pa da. I onda analizirate kako je bilo, šta je bilo, šta je moglo. Pa on je u principu tu najviše, što se tiče festivala, kažem, on je taj operativac koji tačno zna, treba nam toliko i toliko ubrusa, toliko i toliko čaša, toliko toga. Ja stvarno to nisam taj praktičan. Ti si više za taj kreativ. Uopšte, da. I ja samo kažem, to i to, on ne može da pohvata stvarno šta sve, na koliko strana ja idem, ali se, to što mu kažem, to čovjek tačno zna da izračuna i da uradi, što ja ne mogu. I takve stvari jesu bitne jer, kažem, ako sad otprilike očekujem negdje između 500 i 600 ljudi, to je velika stvar. A gdje će ti ljudi da spavaju? Pa obezbedit ću im smeštaj u hotelima svuda. Sve ću ja to da uradim. Znači, ali zato moraš, zato si već počela na vreme to da radim. I sad ako zanemarimo taj tvoj humanitarni rad, ti si, malo pre smo pomenuli, uticali na vaspitanje, na odrastanje nekih divnih mladih ljudi koji su postali društveno odgovorni, znači, koji su postali humani, koji su postali tolerantni. Ja sam skoro rekla, radili smo projekat Motiviši se i ti, takmičenje u besedništvu. Tu je devojčica, na primjer, Nevena Mušatović, ona je bila koordinatorka projekta, ona ima 16 godina nepunih, ali znači kad oni krenu u tom periodu da negde se upoznaju sa tim šta znači projekat, liderstvo i tako dalje. I onda je jedna od edukatorke bila Jelena Nasonović, koja je na političkim naukama, a kod mene je glumila nekoliko godina. Tvoje dete isto. Da, i onda ja nju pozovem da bude edukatorka i to meni mnogo znači. Ja kažem, takva deca koja su uspešno u životu, koja meni povremeno napišu, Seko, hvala ti, obeležila si jedan deo mog života, mog odrastanja. Ali kako to postižeš ti? Pa sam naš odnos, malo pre kad sam pričala, ste rekla, ja ne mogu s njima da radim tako što oni dođu, važi, zdravo, idemo. Naš odnos se nastavlja, njihovo slobodno vreme i ono vreme kad nismo zajedno je opet posvećeno tome da se čujemo, ako imaju neki problem. Roditelji nemaju potrebe da se ljute, ali ja mnoge stvari znam koje roditelji ne znaju. A opet, nikad to ne koristim, već se potrudim da oni se izvuku iz neke situacije koja je loša i da urade dalje, kažem, neke ispravne poteze, povuku i urade dobre stvari. A što misliš, šta je to što u stvari vas sve, i bivše đake, i sadašnje polaznike tvoje škole, i ne znam, saradnike, to je, šta je to što vas vezuje? Pa i iste ciljeve imamo. Da li je to ljubav prema čoveku? Ljubav, da. Ja mislim da je prvenstveno to. Ja kažem, ta empatija koju ja prvenstveno sad ne vidim kod mnogih ljudi, ali mislim da je to ono što je osnova. Znači, i oni sami su takvi. I oni rastu tako. I mi negde, kažem, kako oni postaju svoji ljudi, oni ulaze, nastavljaju negde tim istim putem. I mi se uvijek razumemo, bez obzira što kažem. Evo, ja imam sad 45, taj neko sad ima 30, isto priča kao ja, i neko dete koje ima 12, na isti način misli kao i ja. I uvijek mi je to bilo isto fascinantno da ja sa detetom koje to ima 12 godina, 13, mogla 7, Lenče, mala naša Stamenković. Znači, ona je bila četvrti razred kad sam ja sedela i plakala i kukala i rekla sam da ne mogu više i da mi je svega dosta. Ali ima i toga. Da. I kukam zbog zlotvora, ništa drugo. Mene nikad, moje lične, ja nikad ni na jednu prepreku nisam naišla pa da kažem, odustajem. Ne, ja nađem način i idem dalje. Mene samo to, i znaju ti moji neki zlotvori, kako ja zovem, bezimeni, oni znaju tu moju slabu tačku i da ja emotivno i lično da sve preživljavam i onda vole da me muče, ali nema veze. Ja sve prihvatam s osmehom i kažem da to prosto mora tako. Znači, sve se na kraju dovede na svoje i ništa nije slučajno u životu i
sve što se lepo desi zasluženo i što se loše desi, ja kažem opet negde... Sigurno ima neki razlog. Ima razlog i samo treba da nas nauči nečemu. I meni to ne predstavlja, kažem, taj moj emotivni problem je taj. I onda kad ja slušam nju, Lenu, eto, koja je četvrti razred bila, koja meni govori pola sata o tome kakvi su ljudi u životu i šta ću ja još u životu da... koga ću da srećem i kako da ovaj... Onda ja gledam i kažem, Bože, da li je moguće? Znači da ja sedim i slušam dete od 10 godina, ali tako je. Uglavnom, počela je nova ta 2017. Mnogo očekujemo od nje. Da. Šta je sledeće što ti radiš? Ono što je trenutno aktuelno jeste projekat Ženski potpis, koji je izabran na konkursu. 78 projekta bilo na konkursu Ekumenske ženske inicijative iz Omiša, iz Hrvatske. Od toga je 5 projekata iz Srbije prošlo i jedan je naš. I mnogo mi je drago jer to je promocija žena u nauci i ja stvarno mislim da je ta politika zaboravljanja u Srbiji jako izražena i da moramo da radimo na tome da te žene promovišemo jer si u školama čak ne uči o ženama naučnicama, to se precrta negde. I ono što je uz to negde aktuelno jeste konkurs koji sam raspisala za najbolju fotografiju na nivou svih osnovnih škola. Bitno je da ekološku svest probudimo kod dece i uvek se to trudim da radim. To je jedna od stvari koje ja prosto volim, insistiram na tome. Jer dete, ako ne naučiš od malena da baci papir u kantu, ono neće to da radi. Fotografija đubreta koja se nalazi tamo gde mu mesto nije. Znači, kontejner je tu, kantejner je tu, ali je đubre pored. Iz kog razloga? Eto, to je ono što hoćemo da napravimo, da bismo kasnije krenuli sa tribinama i edukacijama po selima. I raspisat ćemo konkurs koji će biti ujedno i nastavak ovog projekta Motiviši se i ti. Raspisat ćemo konkurs za besedništvo, gde će opet neki mladi ljudi pohađati ovde radionice, ali vidjet ćemo da li će to biti na nivou drugih gradova iz opštine Zaječar. I trenutno je u toku akcija za porodicu Jonović. To smo počeli u novembru. To je baka Gordana Jonović za one koji ne zna. Jeste, koja čuva 6 unučadi sama. Mi smo u novembru započeli tu akciju. Oterala sam im bila kamion drva i krenulo je prikupljanje sredstava, tačnije odeće, hrane, svega što ljudi smatraju da može da im pomogne. Oni ili donesu u dečiji centar pa mi onda to jednom nedeljno vozimo ili odvezu direktno tamo na adresu. Znači još uvek traje ta akcija. Koju smo dali, da, i sutra idemo. Ja sam evo tu pisala, držim blokče. Refuge Aid Serbia se zove organizacija koja pomaže migrantima i izbjeglicama, deci. Jana Canović je devojka koja je iz Zaječara i koordinator je za Zaječar. Zaječar je u stvari jedan od tih gradova koji su u programu i ona je ostavila paketiće i sve te poklone koje mi treba da kao pomoć odnesemo sutra ponovo kod bake Gordane. I iskreno se nadam da ćemo moći nekako, da li mi da nađemo neki projekat, da nešto uradimo ili da nađemo neke ljude koji će hteti da ulože malo više sredstava i pomognu im da srede kuću. Da, njima prvenstveno samo treba to. Znači, to je neki naš, kažem, trenutni... Pa mogu kažem da mi je to u fokusu. Baš sam zapela. Zapela sam da im pomognemo da normalno žive. Jer deca, nijedno dete ne zaslužuje da žive u tako nekom uslovima. Ali znajući tebe, poslije toga ćeš da nađeš neku drugu porodicu, pa sve tako. Ali sad trenutno pomožemo njima. A sad, kad se ono počne jedna nova godina ili kada se sumira ono što je bilo u prošloj, i u stvari kad se sumira sve ono što je bilo u životu, šta si ti najviše? Da li si Selena glumica, da li si Selena humanitarka, da li si Selena najbolja prijateljica, mama, ne znam, draga saveta, šta si ti? Žena u crvenom, žena u zelenom, borac za ženska prava. Borim se za ženska prava, borim se za prava devojčica, borim se za to da devojčice nađu svoje mesto i u javnom životu, u javnim politikama, u svemu. Znači, prosto smatram da žene moraju da dobiju svoje mesto koje zaslužuju, a sve više ga gube. I neke, ta dečija prava ujedno su i to, dečija ljudska prava. Zaštita dece od nasilja je ono što je takođe jako važno i ja mogu da kažem da mi je čast jer smo mi i iz udruženja Iskrica, isto Konstantin Anđelković, kao članovi MOC-a, naše dve organizacije su članice mreže organizacije za decu Srbije, mi smo dobili tu priliku da učestvujemo u radu intersektorskog tima koji je oformljen u 6 gradova u Srbiji, a sve to je projekat Evropske unije i Turske.
šest zemalja, znači evropskih i Turska, učestvuju u tom projektu koji traje do 2018. godine. I ja verujem da ćemo moći da pomognemo u mnogim nekim slučajevima na nivou grada. A ukoliko, kažem, budu nama dostupni neke informacije i sve to, možda će se, kažem, nešto i pomeriti. Znači ti si sve ovo što sam pobrojala? Sve to što si rekla. Si ti. Sve to što si rekla, ali prvo sam eto majka koja hoće da svom detetu prvenstveno utaba neki ispravan put. Znači, meni je jako važno to da moje dete zna šta je ispravno od malena i kasnije će umeti samo da izabere svoj put, da kažem. Hvala ti, Seko, što si pristala da gostuješ u mojoj emisiji. Tebi. Hvala ti što brineš o našoj deci. Hvala ti što nisi dozvolila da Zaječar, bez obzira što se zaista ništa ovde ne dešava, postane jedna učmala sredina. Eto, dečiji centar postoji, zahvaljujući mnogo pre svega tvojoj dobroj volji. Mnogo toga, Ana, može. E, baš to. Samo da ljudi imaju dobru volju, da ljudi ne tonu toliko. Meni je mnogo žao. Kad sam ja došla u fazu da mene sramota da se na ulici nasmejem kad se nekom javim, e, onda ja vidim već da nešto debelo nije u redu. Hvala ti puno što si bila gost emisije. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i prijetno večer.